I pozdrav ljudi, evo nas u novom klipu Minecraft preživljavanja i sad ćemo da nastavimo tamo gdje smo stali, znači da vidimo samo šta sam ja ovdje ostavio, aha, hrana, ok, i da vidimo samo šta još ovdje imam, dobro, sve ok, sada, ovo je gotovo i izvinite pošto ja malo kašljem pa da znate samo. Ako ste pogledali onu epizodu sa Acom, juče, kad sam igrao sa drugom, onda znajte da će da bude još takvog serijala. I tako, da znate. Sad vidimo što ćemo mi u ovoj epizodi da radimo, to jeste da ćemo da malo kopamo u rudniku. Sada, ja ne bi baš u ovom rudniku, ja sam mislio da se malo spustimo u onaj dole rudnik. I ajmo sad tamo da idemo. Što se dešava s one dvije opcije? Ako neko padne od vas dve, ja nisam kriv. Dole ima uglja, tamo ima metal. Ok, ništa, ajmo onda ovako, da kopamo. Ovako. Ima puno uglja. Dobro, nije to loše, pošto ćemo da napravimo i baklje, napravit ćemo svašta. Znao sam da će nešto tako da se desi, ali dobro, imamo svačega. Tako da, ovo je super, što smo našli ovako ovaj kanjon. Ajde prvo da iskopam metal. Ja. U prvoj epizodi smo već našli nešto metala. Tako da, vidjet ćemo. Evo, tako. Ali ima još negdje metal, ima tamo. Ajmo po njega. Ok, evo ga. What the fuck. I ovo. I ovo. I uzet ću još ugalj. Ovdje. Ok, znači ovo što bi to i ovo, znači imat će puno uglja, to se vidi. Ok. I da, zaboravio sam nešto da kažem, znači veliki pozdrav za Acu, pošto je on hteo da snimi sa mnom, ja sam ga pozvao. Tako da, hvala mu što je tu bio u mojoj epizodi. I tako. Ajde, ovo nam je za sada dovoljno, pošto puno ima. Ajde samo da odem do tamo da istražim. Ja još uvijek imam ovaj kameni drveni mač. Dobro što sam došao ovdje. Ok, to i to. Skupio sam 20 irona, nije to baš nešto malo, ali dobro. Ali nije ni puno. Tako da ovca je poginula. Jer je toliko glupa. Ok, ajmo, ovdje ću prvo. Pa ću ovdje, ovdje i ovdje i ovdje. Sad uzmem. Ovdje ima malo više irona. Ovdje ću da pokopam, onda ovdje, nema više, dobro. Mislite, nađemo ovdje dijamante, bilo bi strava. Gdje sam je pao? Pao sam tu. Ajde, koristit ću ovo. I idem do gore. Opa. Ovdje mogu sam. Tako samo ja da provjerim da li mi je, ja sam normalno, zašto ja ne trošim hranu. Ok, još bolje što ne trošim. I idemo se. Ovdje je baš mrak. Tako da ću da napravim samo nešto malo bakljica. Ovako ću tu u svakom delu kući da postavim. Tačno 4.
I treba još da napravim nove alate. Mislim, sekira mi baš i ne treba, lopata mi ne treba. Ovo ću da stavim da se peče. I treba mi samo ovako. Znači, novi kramp i da napravim mač kameni. Tako. Tako. Evo ga. Sad imam sve što mi treba. I idemo po pesak. Samo kad bi ga... Dobro je. Nije da ga nema, ali... možda tamo budemo išli neki put da nađemo nešto. I okej. Ajde da uzmemo ovo. Pesak. Časko. Brzo će to da bude, pošto vidim da se brzo kopa. Evo ga. Brzo ćemo. Imamo čak i vode tu blizu kuće, što nije problem, ali glupo je što nemamo, na primjer, svinje ili krave jer nam treba koža. Koža nam treba za svašta, ali snaći ćemo se. Ok, to završilo jest. Evo sad peska. Ok, ja sam sad mislio da malo uredim ovu našu kuću. Koliko ja imam ovih belih, ne znam gdje su. Treba mi malo ovog, nije spruce wood nego birch wood, da, treba mi malo njega da bi napravio malo lepšu kuću, to što sam planirao. I ajmo da započnemo. Ok, ima i ovdje malo, ovdje, ovo je najveći birch wood. Ok, idemo još malo u šumu da pokupimo birch wooda, pošto će nam trebati. I da, još nešto što mi treba jeste, ajmo po dark oak ili spruce wood, ne znam sad koji je to wood, ali sad ćemo da vidimo koji je to wood. Ok, evo ga, sad ćemo vidimo, to je spruce wood, jeste, super, spruce wood. Ovo ću da uništim, to. Ja mislim da mi je ovo za sad dovoljno, tako da idem da uredim malo kuću i da vidim koliko se ono završilo. Spruce wood, ok. Spruce wood, dobro. Ovo da uništim, to i to. Tu je, dobro. To i to. Dobro, falit će mi još spruce wood, vidi se. Ali nema veze, skupit ćemo. 1, 2, 3, 4. I falim još samo 3. Vidim da sunce zalazi. Samo treba da ima ovdje 2 ovce, pošto će nam trebati za hranu. Evo, ja sam ostao bez hrane. Ok, samo čisto da mogu da potrčim i da uzmem ovo. I oga, idemo sad. Ajde, trči. Opa. Evo još ovo, pa idemo u krevet. Ovako. Evo ga. Ostalo nam je 4 spruce wooda. Ok. I evo da legnem. Dobro. Nije loše za sad, sve ide ok. Ovo je, ja mislim, dovoljno. Ajde, sad ću da probam. Jeste, dovoljno. I da, sad sam primetio da nemam ni jedan chest u kući, tako da sad ću da ga napravim. I stavit ću to ovdje, ajde. Neka chest kod kuće bude ovako tu. Evo ovako, može. I sad ću tu da ostavim ovako. Da, iron ću da stavim da se peče. I ovako ću ovdje da ostavim sve ove stvari. I onda ću kasnije da pogledam šta mi treba.
Ovako. Ovo mi treba, ovo mi treba, ovo mi ne treba, ovo mi treba. Sad mi treba staklo. Da, ali treba mi i sekira. I naravno štapovi, ups. 2. Dobro. Evo, imamo 4. I napravio sam sekiru. Idemo, sad vidimo kako ćemo ovo. Dobro, može. Ajde, ovako, ovdje dole ćemo da stavimo ovako prozore. Tu. Ovdje nećemo, samo ćemo sa ovih strana. Primjer kao ovdje i ovdje. Ovdje samo treba, ovdje i ovdje. I ajmo još ovdje i ovdje. Ok. Imali smo dovoljno stakla. Jedno je čak višak. Dobro. I sad vidimo da nam je onaj spravo-svud. Birchwood, ja spravo-svud. Ok. A ovako ćemo. Sve ćemo to da pretvorimo i napravit ćemo jedna vrata. Koja lepše izgledaju. Evo ga. Neka bude tako. Sada, ono što mi treba, šta je? Jeste ovako. Dobro, tu nema 6. Poskodim. Dovoljno. Ovako nešto, 20-ak, dovoljno je. Ali sada ćemo morati da uništimo sve ovo. Ajmo sve tako uništimo. Onda ćemo da postavimo napolju ovo lepo, da bude lepo. Tako i tako. Ok. Sada ovo da postavimo ovako. Pa ne izgleda nešto loše. Evo, ovo je dobro. Ovdje ne izgleda loše, ovdje je isto dobro. Pogrešili smo. Ok, ajmo ovdje da postavimo lepo tako. Znači 1, 2, 3, 4, 5, tačno. Tačno, super. Čak ovdje mi se nešto i ne sviđa, tako ovo ću da uništim. S ove strane ćemo da postavimo normalne, zato što mi se ne sviđa. Ajmo ovako da probam. Tako. Neka bude ovako, ajde. Može. Sad. Ok. I da postavimo baklje. 4 baklje. 1, 2, 3. Ja ovdje ne mogu da postavim. To sam zaboravio. Ok, onda ćemo da postavimo... Kako? Ajmo ovako, jedno tu. I jedno nek bude ovdje ovako, da. I dobro ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Hvala vam što ste gledali. Vidimo se u sljedećoj i pozdrav!